Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate pretposlednje izdanje Raporta u pet u ovoj radnoj nedelji. Dan u zapadnoj Srbiji su obeležile sednice lokalnih parlamenata u Čačku i Užicu. Primena korišćenja uređaja za blokiranje vozila u Užicu, a bit će reći o aktuelnim temama iz kulture, ugostićemo zanimljive goste. Pozivamo vas da u narednih sat vremena gledate Raport u pet. A Gradska skupština Užica usvojila je danas odluku o kreditnom zaduženju grada od 150 miliona dinara. Prema rečima Miodraga Petkovića, člana Gradskog veća za budžet i finansije, najveći deo sredstava, 113 miliona dinara, koristit će se za gradnju ulica i puteva. 5 miliona za gradnju kišne kanalizacije u ulici Miloša Obrenovića, 20 miliona za infrastrukturne radove aerodroma Ponikve i 12 miliona dinara za gradnju sportske sale u Sevojnu. U prepodnevnom delu sednice data je saglasnost na programe poslovanja Ustanova kulture, Narodnog muzeja, Istorijskog arhiva, Narodne biblioteke, Narodnog pozorišta, Gradskog kulturnog centra, Gradske galerije i Regionalnog centra za profesionalno obrazovanje odraslih. Razmatran je i problem odlaganja otpada i izveštaj o stanju zagađenosti vazduha. A izbor direktora Čačanske ustanove Zračak izazvao je ovih dana reakciju javnosti i dela opozicije. Predstavnici Dveri optužuju SNS i SPS da je konkurs ovoj ustanovi namešten i da je čak došlo do fizičkih obračuna kako bi upravni odbor Zračka promenio svoju odluku. U međuvremenu, kadrovska komisija nije prihvatila odluku upravnog odbora da se Vesna Tomljanović, diplomirani defektolog, imenuje za direktora ove ustanove i vratila izbor u ponovnu proceduru. Takođe, komisija nije prihvatila ni predlog da se za vršioca dužnosti imenuje drugi kandidat, Aleksandar Nešković, fizioterapeut. Evo šta je ovom slučaju danas za našu televiziju izjavio predsjednik Skupštine grada Čačka, Igor Trifunović. Dosta nelogičnosti, dosta nepravilnosti. Iskreno, stvarno smo došli u situaciju da jedna ustanova koja stvarno treba da nesmetano funkcioniše i da pruža usluge socijalnim kategorijama, izuzetno ugroženim porodicama, dolazi u situaciju da nema direktora. Ta ustanova uopšte ne služi za socijalno ugrožene kategorije, nego za osobe koje su nemoćne. Te vas pitam, da li na čelu te ustanove treba da bude neko ko je stručan za to ili ne? Pa, naravno da treba. Naravno da treba i iskreno moje lično mišljenje je da ne vidim zašto je bio problem da ustanova nesmetano nastavi da radi sa kandidatom koji bi bio iz reda zaposlenih, jer najbolje znaju problematiku svojih korisnika. Naravno, defektor. Naravno. Skupština grada Čačka danas je započela 19. sednicu. Na dnevnom redu je više od 30 tačaka u okviru kojih su izmene i dopune programa poslovanja javnih komunalnih preduzeća za 2018. godinu, a koje su prihvatili članovi gradskog veća na jučerašnjoj sednici. Odbornici su danas raspravljali o akcionom planu zapošljavanja za 2018. godinu. U okviru ovog plana grad izdvoji oko 3 miliona dinara za prekvalifikaciju, što predstavlja novinu. Na dnevnom redu bit će i programi poslovanja ustanova kulture. Također će biti reči o razmeni parcele sa autoprevozom da bi se stvorili uslovi za otvaranje nove saobraćajnice trase broj 10 od Medicine rada do Stare Mlekare. Rešavaće se i o kadrovskim predlozima za izbor direktora u nekoliko javnih komunalnih preduzeća, kao i u ekonomskoj ceni smeštaja dece u vrtićima. A gost u današnjem Raportu u pet je direktorka preškolske ustanove Moje detinjstvo Čačak, Suzana Simeunović. Dobar dan i dobrodošli u Raportu u pet. Evo, čuli smo, bit će povećanja ekonomske cene u vrtićima. Naravno, vi ne donosite takvu odluku, ali evo vaš kratak komentar na tu temu. Na zakon o osnovama sistema i pravilnik koji je urađen 2015. tačno je propisao na koji način osnivač, u ovom slučaju grad Čačak, donosi tu ekonomsku cenu. I vi ste čuli gradonačelnika šta je rekao, a to je da čitava masa koja je izdvojena za naše funkcionisanje, znači i preko plata i održavanje i svega, i naravno grad donosi odluku u kom odnosu je to u ekonomske cene učestvuje roditelja, u kom odnosu učestvuje grad. Tako da mi čekamo da donese Skupština tu odluku, da počne da važi ta odluka u službenom glasniku grada Čačka, i onda ćemo i mi morati da krenemo da je sprovodimo, odnosno roditelji će dobiti u skladu sa tom novom odlukom i takvu cenu vrtića.
Dakle, to je potpuno jasno, međutim, aktivnosti vaše predškolske ustanove su mnogobrojne. Ja bih započela priču od jednog izuzetno značajnog projekta koji vi sprovodite praktično od 2016. godine, a njegova realizacija bi trebalo da bude okončana negde u aprilu ove godine. To je projekat koji podrazumeva bolju implementaciju obrazovnog sistema u predškolsku ustanovu, a vi nam recite kakvi su koraci i sa kim u saradnji sprovodite. Vodite taj projekat. Moram da kažem da smo mi jako ponosni na taj projekat, s obzirom da pored naše predškolske ustanove koja je uključena u to pilotiranje osnova programa, učestvuje jedna predškolska ustanova iz Beograda, to je iz Zemuna, Sima Milošević, i predškolska ustanova Radosno detinjstvo iz Novog Sada. Tako da je ono što je jako važno da je, ja moram da kažem, i roditelji verovatno su toga svesni da smo taj projekat mogli da radimo u bilo kom vrtiću naše ustanove, s obzirom da su vaspitači vrlo posvećeni i rade svoj posao čak u onom nivou koji je jako važan i značajan, i ne samo da neposredno rade sa decom, nego se bavi svojim stručnim usavršavanjem. Tako da je po nekim određenim kriterijima koji su nosioci programa, to je Ministarstvo prosvete i Institut za pedagogiju i andragogiju, ali i UNICEF koji finansira ovo, su imali određena pravila po kome treba da izaberemo određeni vrtić, i to je bio vrtić Mladost na Ljubičkej. Polako se privodi kraju taj projekat koji podrazumeva u stvari jedno pilotiranje na koji način će sada biti nove osnove programa, a to je kako bi roditelji razumeli, a to je u stvari ono što radi i škole. Znači, imaju svoj plan i program po kome rade, i sada da li se to menja ili ne, to mi sada radimo i u našoj ustanovi i ostale dve ustanove, i na osnovu rezultata koje mi dobijemo u našem radu, takav program će biti predstavljen ministarstvu, odnosno ministarstvo će dalje proslediti Nacionalnom prosvetnom savetu na usvajanje, i oni će sve predškolske ustanove na nivou Srbije raditi po tom programu. I evo, za ovo vreme koliko se to sprovodi upravo u vrtiću na Ljubičkeju, recite mi kakva su iskustva i kako vaši zaposleni reaguju, i naravno deca? Pa ono što je najbolje u celoj toj priči jeste što su roditelji primetili velike promjene, što kroz rad sa svojom decom vide određene promjene, i ono što je u tome jako važno jeste da se u stvari taj realan program koji treba deca da uče i da budu deo tog programa u našoj ustanovi, jeste nešto što je suština ovog. To je da ne smišljamo neke teme, ideje i tako, da je to nešto što je van okvira moje grupe, ako sam ja vaspitač, već da ja u skladu sa potrebama, interesovanjima deci, šta je to što njima neko pitanje ono postavilo, da to bude provokacija na koju ću dalje ja kao vaspitač odgovoriti i raditi. Tako da je ono što je važno jeste saradnja sa lokalnom zajednicom, saradnja sa porodicom i sa svim akterima koji su, znači, kulturni i prosvetni na nivou lokalne zajednice, u ovom slučaju grada Čačka. Projekat ima i simboličan naziv Godine uzleta, i pretpostavljam da je to polazna tačka, dakle da se usavršavaju i zaposleni, ali da se deci ponudi što više. Naprosto, sada se već od prvog razreda osnovne škole traže mnoga znanja i saznanja, i vi u predškolskom, obaveznom predškolskom programnom periodu imate mnogo toga što već buduće đake priprema za školu. Pretpostavljam da ovaj projekat Godine uzleta se i u tom smislu implementira i za predškolce, je li tako? Naravno, to je za čitav predškolski period za decu koja se nalaze kod nas u sistemu, znači od godinu dana do 6,5 godina, dok ne krenu u prvi razred. Ono što je važno jeste da radimo dosta sa roditeljima, da negde i oni su uključeni u rad grupe, i da kako to vaspitač radi sa njima, da ide i onaj deo edukativni i obrazovni, na koji način, dosta je mladih roditelja koji žele da saznaju na koji način oni mogu svoje dete nešto da nauče, kako da pomognu svome detetu u nekoj oblasti, odnosno kako to da odemo i korak dalje i korak više kako bi njihovo dete još nešto naučilo.
Ono što je važno u ovome jeste da naučimo decu kako da razmišljaju, kako da dolaze do novih pitanja, kako da postavljaju pitanje i kako da sami u stvari tragaju za određenim odgovorima, naravno sa vaspitačima, stručnim radnicima koji su tu da im pomognu u tom istraživanju. I ovo nije jedini projekat koji realizuje vaša predškolska ustanova. Vi imate, da kažemo, bogatu delatnost i sarađujete sa mnogim i evropskim organizacijama koje naprosto vide da je potpomaganje i predškolskih ustanova i uopšte sistema obrazovanja u Srbiji ključno, kao i sistema vaspitanja, da to i ne preskočimo i ne zaboravimo, jer vaspitanje je sastavni deo procesa rada u vašim ustanovama. Reč je, ali tako, o jednom Erasmus projektu, plus projektu koji realizujete i šta su njegove ključne tačke? Ono što je jako važno i znači što smo, kada smo aplicirali za taj program, oni su bili svesni da smo mi uključeni u jedan ovakav program o kome smo već pričali sa Ministarstvom prosvete, gde su prepoznali našu potrebu da vidimo kako to rade u nekim evropskim zemljama koje se bave određenim savremenim koncepcijama i da smo spremni da možemo da na osnovu iskustva koje steknemo, a mi smo bili u italijanskom vrtiću u Firenci, u više tih vrtića njihovih i gde je mentorska ustanova sa kojim smo sarađivali, institut Inocenti, koji se inače bavi tim različitim programskim sadržajima koje onda plasira svim vrtićima na nivou Firence i dalje radi na njihovom unapređenju. Tako da sve ono što je i osnova naših novih osnova koje će u narednom periodu biti, a to jeste ta neka koncepcija koja je usmerena na dete, na njegovu dobrobit, na odnose koji su jako važni, pa od porodice preko društvene sredine i lokalne zajednice. Tako da u ovom slučaju smo negde videli na koji način to se radi tamo i naš zadatak naredni jeste da organizujemo određene tribine, konferencije na kojima ćemo to predstaviti i upoznati dalje naše vaspitače sa tome. Mi smo to već krenuli, tako da u narednom periodu nas očekuje ne samo na nivou našeg grada, već i na nivou Moravičkog okruga, a i šire predstavljanje i implementacija onoga što smo mi tamo naučili. Tamo ste išli sa vašim kolegama, vaspitačima i kakva su njihova iskustva? Šta kažu, kako izgledaju italijanski vrtići i da li se razlikuju od onoga što mi ovde imamo? Pa, naravno, projekat je odobren za 6 učesnika mobilnosti. Projekat je mobilnost ka promeni i bila su 2 vaspitača, 1 medicinska sestra, 2 stručna saradnika, psihologa i direktor. I, naravno, pristup i način na koji radi se jeste ono što je pokušavaju sad instituti i ministarstvo, a to je da postoje određene koncepcije koje su jako važne i određeni prostori koji je jako bitno, znači uređenju prostora gde deca borave se vodi određenim standardima. Tako da na osnovu toga vi ste u Italiji vidjeli jednu jednostavnost, jednu estetiku, jedan, da kažem, pravi pristup tome da je dovoljno samo da organizujete na određeni način, da nemate mnogo materijala, da će i tada deca da budu uključene, da postavljaju pitanja. Znači, važno je kako im organizujemo prostor, na koji način radimo, kako mi to kažemo, provokaciju, kako ih izazovemo, da oni razmišljaju i postavljaju pitanja. Tako da to su neke različite stvari u odnosu kako je to bilo kod nas, ali mislim da smo i tu neku promjenu koju smo radili, ako bismo sad pravili paralelno i naše iskustva koje smo stekli tamo, mislim da nam je to jako pomoglo u ovom projektu, tako da kada se bude završilo mi ćemo pozvati i ostale da vide kakve su to promjene nastale u vrtiću na Keju. Naravno, i ono što negde moramo da istaknemo, možda široj javnosti manje poznato, stručno i više, da je vaša predškolska ustanova kada je u pitanju eksterna evaluacija, to znači vrednovanje vašeg rada po različitim kriterijumima, dobilo jednu od najviših ocena, ocenu 4. Dakle, visoko ste ocenjeni, što znači da je vaša predškolska ustanova neko ko prema mišljenju prosvetnih savjetnika odgovara ne samo trendovima, već i zahtevima savremenog sistema obrazovanja i vaspitanja. Šta za vas predstavlja ta ocena i pretpostavljam da je ona negde i na neki način podstrek da radite još više i bolje, a šta je ono na što su vam ukazali da bi možda još trebalo dopuniti i popraviti?
Eksterna evaluacija se meri po različitim stvarima koji su propisani standardima rada kvaliteta. Ima 7 oblasti, od toga kako realizujemo programe, na koji način, do toga kako pratimo razvoj dece, dela koji je vezan za rukovođenje, resurse koje imamo u našoj ustanovi i onog dela koji na koji način se profesionalno razvijaju vaspitači i uopšte stručni radnici u našoj ustanovi. Tako da u delu koji roditelji često prepoznaju, taj vaspitno-obrazovni rad i sve ono što se tiče programa koji nudimo deci, ono što je eksterna evaluacija i prepoznala, to je da imamo različite programe koje nudimo deci, ne samo onoj koji su našoj ustanovi, već i deci koji su van sistema, jer pomažemo da bilo koji oblik vaspitno-obrazovnog rada budu uključeni, a to smo naravno u skladu sa strategijom koja je da deca od 5 do 6,5 godina budu uključeni u neke programe. Tako da je nama jako važno bilo što je to neko i sa strane prepoznao naše zalaganje, naš trud da izađemo u susret potrebama lokalne zajednice. Jer je jako teško da kada nam se pojavi neko na konkursu i kad popunite sve te grupe, da mu posle kažete nemamo mesta i nemamo šta da vam damo do sledeće godine. A mi smo onda kreirali različite programe koji su nam omogućili da možemo i to da ponudimo roditeljima, pa da imaju, ako nam je socijalizacija, često oni to tako kažu, ali želim da se da bude u grupi vršnjaka, mi to možemo da ponudimo, tako da imamo taj program Vrtića bez granica koji se realizuje u vrtiću Mali kapetan u popodnevnim satima, i onda je to lepa jedna priprema dece u tih godinu dana, obično bude ili pred polazak u školu, čak i dve, zavisi kada nam ta deca krenu. Tako da je na taj način vrlo lakše. Što se tiče samih još rezultata eksterne, naravno, mi smo i sami znali šta je to na čemu još treba da radimo. Tako da smo na tome da se poboljšaju resursi koje imamo u našoj ustanovi, od opremanja kako dvorišta, tako i unutrašnjosti prostora. I ono što je također jako važno jeste u onim delovima koji su sad stručno vezani za nas, a to je da vodimo ono što je jako važno za svakog vaspitača, i nekad će vam reći da jako dobro poznaju decu, često roditelji pitaju šta da radim u tim situacijama, tako da su to neke stvari koje su bile jako važne da nam neko i sa strane kaže na koji način to sve treba da radimo. Da radite, da. U ovom nekom periodu se u školama, a i u predškolskim ustanovama organizuju takozvane rekreativne nastave ili posete određenim planinskim centrima ili izleti i tako dalje. Pretpostavljam da je i vaša predškolska ustanova aktivna na tom polju, odnosno da vodite, pretpostavljam, od 4. godine pa nadalje, jer manja deca ne mogu ići na tako dalek put, odnosno biti toliko dugo od svojih roditelja, što je potpuno jasno. Recite nešto i o tome. Prosto, kakva je saradnja sa decom na tom polju? Da li se lakše, teže odvajaju vaše iskustva sada možda sa nekim prethodnim periodom? Oni se vrlo raduju odlasku na zimovanje. Ono što je jako važno jeste da je to nekih 7 dana da vi tad vidite u stvari negde šta je to jako važno za njega u tom trenutku. I često i vaspitači rade određenu pripremu sa roditeljima, na koji način da ih pripreme, šta da kažu deci, kako deće biti, na koji način, kako postoji određena rutina, kao što ima u vrtiću, tako da postoji tu, jer poštujući tu negde rutinu, oni imaju neku sigurnost koja je jako važna. To vreme na zimovanju, mi smo ove godine bili na Tari krajem novembra i početkom decembra, imali lepe vremenske uslove, bio je sneg, tako da bude ispunjen do poslednjeg trenutka. I oni čak i sa tom igrankom koja je pred kraj, u 10 sati većina zaspi odmah kako legne u krevet. Ali naravno da ima reakcije i one su dobre u tom smislu što negde vaspitač razgovara sa detetom i pita kako, na koji način, šta možemo da negde još uradimo, i da naravno roditelji ga vole i da će da ga čekaju kada se budemo vratili. Tako da nismo do sada imali situacija da smo neko dete vratili. A to je opet jako važno i značajno, jer posebno u onoj godini pred polazak u školu, kada je potrebno i duže odvajanje i kada je potrebno da on sad bude samostalan, da se sam obuče, da se pripremi pa za školu, da ode sam do škole, da se vrati, da izvadi svoje knjige. Tako da mi uvek preporučujemo, posebno u tom pripremnom preškolskom programu, da je to odvajanje jako važno,
jel postoji u školi rekreativne nastave i sve to imaju i onda je ovde već pripremljeno tako da zna šta ga očekuje i voli da bude sa svojim drugarima i negde drugo. Evo i negde za kraj razgovora da se dotaknemo i te teme. Naravno, ona će biti aktuelna na proleće, ali naprosto vrlo je važno za sve one roditelje koji planiraju da konkurišu za vrtiće, da njihovu decu upišu, na primjer, u vašu predškolsku ustanovu. Samo da se osvrnemo kada će biti konkurs i šta je potrebno dokumentaciji, možda već sada polako roditelji da se pripremaju na vreme. Da, početkom maja meseca je najčešće konkurs u predškolskim ustanovama, kada je to jedno dobro vreme da bi se već do kraja juna organizovali roditeljski sastanci za novoprimljenu decu i onda, da kažem, oni koji budu primljeni kreće određeni način na koji radimo dalje da bi deca krenula u vrtić. Šta je važno? Važno je da ono što su kriterijumi po kojima se prima dece jeste propisano od strane Ministarstva prosvete i mi, poštujući taj pravilnik, naravno i u delu onoga što se tiče zakona, roditelji su, da su oba zaposlena roditelja i da negde ostala dokumentacija je vezana za izvod iz knjige rođenih i sve ono što je... Zdravstveni karton, recite mi, li kod vas ova vakcinacija igra ulogu pri upisu u vrtić ili... Pa, znate kako, to je nešto što je jako važno, da dete kada dolazi u vrtić i ukoliko je preležalo bolest ili se prvi put upisuje vrtić, potrebno je donese potvrdu od pedijatra da je zdravo i da je vakcinisano. Tako da je to stalna procedura koja je inače važila za nas. U zdravstveni karton pedijatar je uvek upisivao vakcinalni status deteta, dopunjavali kada je dete posle revakcinisano i ostalo, tako da je, mislim da Čačak nema taj problem koliko imaju ostali gradovi, ali da je preventivno su naravno u toku kontrole tog vakcinalnog statusa kako bi dalje odgovorili zahtevima Ministarstva zdravlja koje nam je trenutno dostavilo. Da se vratimo na konkurs, znači bit će početkom maja i pošto traje 15 dana, roditelji uvijek imaju dovoljno vremena da mogu da prikupe svu potrebnu dokumentaciju. Da se dodatno informišu koliko je potrebno. Jeste, tako da izlazi u Čačanskom glasu, tako da je ono što im je važno jeste da je to sada dovoljno informacije. Suzana, vama hvala na današnjem gostovanju što ste izdvojili vreme. Znamo da je virus gripa i u vašoj predškolskoj ustanovi na neki način uzeo danak, da je manje zaposlenih trenutno, da su velike obaveze, tako da vam još jednom hvala što ste i u ovom trenutku izdvojili vreme i gostovali emisije Raport u 5. Hvala i vama na pozivu. A sada se vraćamo i na druge teme, a pored odnošenja paukom nepropisno parkiranih vozila, u Užicu je od danas počela primjena korišćenja uređaja za blokiranje vozila. Naime, odlukom o komunalnom uređenju članom 110 predviđeno je da ukoliko komunalni inspektor ili komunalni policajac zateknu parkirano ili zaustavljeno vozilo na javnoj površini i to protivno odlukama grada Užica, narede vozaču koliko je prisutan da odmah ukloni vozilo pod pretnjom prinudnog izvršenja. Ako ipak vozač nije prisutan, biće upotrebljena primjena uređaja za blokiranje vozila, takozvana kandža. O ovoj temi za današnji raport govori Branislav Marić, izvršni direktor javno-komunalnog preduzeća Bioktoš Užice. Taj postupak će početi sutra, znači od 8. februara, i svi građani koji, to jest vozači automobila koji budu nepropisno parkirani, koji budu kršili komunalni red, će biti blokirani ili odnešeni specijalnim vozilom PAUK. Što se tiče same kazne, kazna je za postavljanje, to jest za deblokiranje vozila na koje je postavljen uređaj za blokiranje vozila, iznosit će 2000 dinara, a za teretna vozila i kamione ta nadoknada je 8000 dinara. Sam postupak će izgledati ovako, znači vozač koji dođe i vidi da je njegovo vozilo blokirano tim uređajem za blokiranje vozila, on treba da pozove dežurnu službu javnog parking servisa. Na nalepnici ima istaknute brojeve. Brojeve su 064-820-3275 ili na fiksni telefon 513-993, gde će službenik iz javne garaže doći i na licu mesta naplatiti tu kaznu. Korisnik može i sam doći u javnu garažu i također platiti dole nadoknadu, a onda će
lice zaduženo za deblokiranje vozila izaći na lice mesta, odblokirati auto, pozvati nadležne organe, komunalnu inspekciju ili komunalnu policiju koji će ujedno pisati i prekršajni nalog tom licu koji je izvršilo prekršaj. Postoji jedna novina, tako da vlasnik vozila koje je blokirano, ukoliko ne dođe do 20.00, onda će se to vozilo odneti iz bezbednosnih razloga na depo za odnošenje nepropisno parkiranih vozila, to jest u kasarnu Krčagovo, i onda je ta nadoknada još 4.000 dinara, znači ukupna cena će biti 6.000 dinara za takva vozila. Obaveštavaju se korisnici javnog gradskog i prigradskog prevoza u Užicu da će na dan velikih zimskih zadušnica u subotu 10. februara biti aktivirani vanredni polasci na liniji 6, Duboki potok Sarića-Osoje. Iz Dubokog potoka polasci su planirani od 10.30 do 15.30 na svakih pola sata. Sa groblja Sarića-Osoje autobusi će saobraćati od 11 do 16 časova, takođe u polusatnim terminima. U vozilima koja saobraćaju na vanrednoj liniji važiće legitimacije za besplatnost. Cena pojedinačne karte na ovoj relaciji iznosi 50 dinara, a od ponedeljka 12. februara takođe podsećaju ovom saobraćajnom gradskom preduzeću, aktiviraju se i svi polasci na linijama koje su bile ukinute za vreme školskog raspusta. I ovog četvrtka proveravamo kakvo je stanje na putevima. To ćemo čuti od dežurnog dispečera Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Saobraćaj umerenog intenziteta, mokri kolovozi i udarne rupe su glavne karakteristike ovog jutra za sve učesnike u saobraćaju, posebno za vozače. Kiša koja je tokom noći padala i koja je najavljena i za današnji dan, uslovila je da se saobraćaj na većini putnih pravaca odvija po mokrim kolovozima, što svakako zahteva dodatnu opreznost za volanom. A ujedno savjetujemo svim vozačima da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu i da poštuju saobraćajne propise, kako ne bi ugrožavali svoju, a ni tuđu bezbednost. A česte temperaturne razlike donose i čestu pojavu odrona, pa smanjite brzinu najviše ukoliko prolazite putevima duž stenskih useka i klisura, jer su tamo najčešći. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na vozače da voze opreznije i u zonama sa postavljenom saobraćajnom signalizacijom na deonicama gde se izvode radovi. Svakog dana u vremenu od 9 do 15 časova izvodit će se radovi na autoputu kroz Beograd, od skretanja za Novi Sad do mosta Gazela, za vreme kojih se povremeno zatvara preticajna traka. Saobraćaj može biti usporen usled radova na deonici Beograd-Obrenovac-Šabac, kao i na obilaznici oko Mladenovca, gde vozače očekuje neizmenično propuštanje vozila. A podsjećamo i na radove u zoni naplatne rampe Sirig, gde se radi na njenom uklanjanju sa autoputa. Prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra na našim putničkim terminalima nema dužih čekanja. A staložena reakcija vozača bez panike za volanom u iznenadnim situacijama predstavlja ključni faktor za dobar krajnji ishod. Reakcija vozača izazvana panikom najčešće vodi gubitku kontrole nad vozilom, a tada ni ugrađeni sigurnosni sistemi u vozilu ne mogu mnogo da pomognu. Zato vozite tako da sebi ostavite dovoljno vremena kako biste uvek mogli da reagujete sigurno i prisebno. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. U nastavku raporta teme iz kulture. U organizaciji Zavičajnog odeljenja Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis otvorena je 19. po redu izložba Štampana reč 2017 u Galeriji Narodnog muzeja u Čačku. Autori ovogodišnje izložbe Tamara Janković, Tijana Bežanić i Olivera Nedeljković predstavile su javnosti bogatu i raznovrsnu izdavačku produkciju na jednom mestu. Na ovogodišnjoj izložbi prikazana je čačanska izdavačka publikacija iz 2017. godine, koja broji 292 monografske i 33 serijske publikacije, koje je objavilo 67 izdavača. Žiri u sastavu Vojislav Radonjić, predsednik, Lela Tomašević i Dragana Lazović doneo jednoglasnu odluku da nagrada Isailo A. Petrović pripadne dizajneru Milenku Savoviću za likovno-grafičku opremljenost publikacije Jermeni u Čačku u izdanju Narodnog muzeja Čačak. Obrazloženje žirija pročitala je Lela
Mihajla Tomašević u kome je navedeno da se spomenuta knjiga izdvojila svojom elegantnom koricom, pravim izborom tipografije, a da je izbor boje štampe uvodnih strana fino usklađen sa temom knjige. Nagrada Danica Marković je dodeljena autorki publikacije Jermeni u Čačku, magistru Marijani Matović, izdavaču Narodnom muzeju Čačak. Odluku o dobitniku nagrade donao je žiri u sastavu Savo Stjepović, predsjednik Marija Orbović i Sloboda Nikolić. Prema rečima žirija, nagrađena knjiga na novi zanimljiv način predočava temu koja je u ovom obimu i na ovaj način prvi put obrađena. U ime gradske uprave publiku je pozdravila Milica Dačić, zamjenica gradonačelnika, istakavši značajnu ulogu biblioteke u kulturi Čačka. Pohvalila bibliotekare i njihovo zalaganje za očuvanje zavičajne baštine. Jedan od autora izložbe, Tijana Bežanjić, se obratila posetiocima i zahvalila izdavačima, autorima i drugim saradnicima koji su dostavljanjem svojih publikacija omogućili realizaciju ovogodišnje izložbe. Pre nego što se uključimo u studiju Užicu, vest koju smo upravo dobili. Zavod za javno zdravlje u Čačku saopštio je da voda sa vodovoda Trnavsko vrelo u Trnavi nije za piće i sanitarno-higijenske potrebe zbog zamućenja. Kako je navedeno u gradskim službama, do otklanjanja uzroka neispravnosti građani će se vodom snabdevati iz cisterne javno-komunalnog preduzeća Vodovod koja je stacionirana kod škole u Trnavi. A sada ćemo se uključiti u studiju Užicu. Koleginica Dušica Polić će razgovarati sa novinarkom Anom Milošević sa Radio Užica. Dobar dan želim Dušici i njenoj gošći. Dobroveče iz studija Užicu. Četvrtkom je nekako već postala praksa. Mediji o medijima. Predstavljamo novi broj lista vesti koji izlazi sutra na kioscima. Ana Milošević, urednik Radio Užica i redakcija Vesti i InfoRE. Dobroveče, dobrodošla u naš studiju. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, mislim da to nije loše da se malo, ne kažem da se bavimo sami sobima, ali malo da vidimo gde je ta medijska scena. To je uvek početak našeg razgovora, jer kako nam je društvo, kakvi su nam mediji, odnosno kakvi su nam mediji, tako nam je društvo. Nadam se da slažeš sa mnom. Apsolutno se slažem i mislim da nije zgoreg da se mediji sami sobom ponekad malo pozabave. Naravno, uvek postoje oni dobri izuzeci, ali činjenica je i da u medijima danas vlada neka situacija koja ni sami medijima, mnogima od medija ne odgovara. Ajde onda da se i osvrnemo na našoj televiziji. Utorak bila je emisija Fokus, razgovaralo se upravo o medijima. Gosti su bili profesori Branko Popović, profesor Boban Tomić, naša koleginica Biljana Kuzmanović, naša također koleginica Svetlana Kojanović. Ajde, moram da ti postavim ključno pitanje koje je bilo u toj emisiji. Kakvi su nam mediji danas potrebni? Pa nama su zapravo danas i uvek potrebni mediji koji rade za građane i koji rade na tome da građani uvek budu tačno i pravovremeno informisani. Mediji koji su zaista u službi građana, a sa druge strane, kada kažem u službi, nikako ne mislim na to da po svaku cenu podilaze građanima, jer to što možda neki program ili vrste sadržaja imaju veliku gledanost i veliku popularnost, apsolutno ne mora da znači da mediji moraju da ih forsiraju. Razumem i stoji da je finansijska slika u medijima takva da se mediji na taj način bore za gledanost i za bolje u finansijsku situaciju, ali sam sasvim sigurna da postoji i drugi način. Apsolutno mislim da mediji moraju da ponude opcije različite gledaocima, slušaocima, čitaocima, ali sa druge strane da moraju da imaju čvrste granice kod tih opcija i da se ne ide u kič, u šund, jer koliko god mediji želeo da dobro posluje, da dobro zaradi, mora non stop da ima u vidu i svoju moralnu obavezu i odgovornost, jer apsolutno ima veliki uticaj na društvo, svaki medij. Što veći medij, to veći uticaj na društvo. Mislim da se ta moralna crta malo pomerila u poslednje vreme. Pa to sam upravo htjela pitati. Gde smo mi sada u odnosu na sve te, ja moram da kažem, teorijske postavke svakako? Pa ima medija koji imaju svoje jasne granice, ima onih koji se ne pridržavaju jasnih granica. Naravno da mi sada nećemo imenovati ovde ni jedne ni druge, ali mislim da bi za sve bilo generalno za društvo da bi bilo bolje kada bi jasne granice postojale i kada bi se zakoni poštovali, jer u zakonu stoji šta medij treba da radi i koje su njegove obaveze, dužnosti, a i šta mu je zabranjeno.
E sada sve kao i za sve druge stvari, počev od bacanja papirića na ulicu pa do tih nekih ozbiljnijih stvari, dok ne postoji jasna politika kažnjavanja koja se dosledno primenjuje, neke stvari se sigurno neće promeniti. Je li po tebi, bilo je tu zaključaka, je li po tebi zakon ključna reč? Zakon, da, jeste ključna reč, zapravo možda je ključno poštovanje zakona i sankcionisanje kršenja zakona, ali ozbiljno sankcionisanje kršenja zakona, kako medijskih, tako i svih drugih. Obrazovanje novinara, i to je bila jedna od tema. Jako je važno obrazovanje novinara. Ono što kažu da su novinari univerzalne sveznalice, novinari sigurno ne znaju sve, ali pravi dobar novinar zna gde to da sazna, to što ne zna. Pravi dobar novinar se ne stidi što nešto ne zna, nego uvek uči. U svim oblastima svaki dan može nešto novo da nauči. Sa druge strane, jako je važno obrazovanje, pritom ne mislim samo na školsko. Lično sam fakultetski obrazovana, znači ovo govorim iz te perspektive. Kao neko ko je fakultetski obrazovan, ne mislim da je to najvažnije. Mislim da je novinarstvo zanat za koji treba imati žicu, treba biti pošten prema sebi i drugima, treba mnogo vredno raditi, ne nadati se velikom novcu, što se svakako neće desiti, ali morate imati jako opšte obrazovanje. Činjenica je da su u pojedinim redakcijama isplivali neki koji zaista to sve nemaju. I kad to kažem da nemaju obrazovanje, apsolutno ne mislim na fakultetske diplome, nego na neke stvari od najbanalnijih, da li se, ne znam, piše sastavljeno ili rastavljeno, pa do onih nekih ozbiljnijih koje zahtevaju opšte obrazovanje koje novinar zaista mora da poseduje. E sad, kako se vi borite u vaše tri redakcije? Mislimo da se borimo dobro. Mislimo zaista da odolevamo svim tim nekim trendovima. Kod nas se zaista poštuju neke osnovne norme i principi, i etički, i moralni, i novinarski kodeksi, kako se nešto i zašto objavljuje. Nikada nećemo objaviti nešto samo zato što ćemo dobiti veću čitanost, slušanost, broj klikova. Zaista nećemo. Sa druge strane, nećemo se libiti da objavimo nešto ako je tačno, a uvek će ona druga strana dobiti priliku da možda demantuje ili da se složi sa tim što mi jesmo objavili. Dobro, to bi bio uvod za ovaj naš razgovor o predstavljanju lista vesti. Smatram svakako da je vrlo bitno da se bavimo ovim, jer eto, ja lično sam na prvoj godini fakulteta, prvo neko predavanje je bilo da kažu novinari su lekari društva, pa prosto i zbog društva i zbog gledalaca, slušalaca, čitalaca, mislim da nije loše da se bavimo ovim temama. I da ukažemo da smo i mi svesni da situacija nije sjajna, da se ne pravimo da je sve u redu. Da predstavljamo novi list vesti. Predstavljamo novi list vesti. Izbori su nam u Sevojnu, ministri posećuju Užice, bilo je svakako posla. Bilo je svakako posla, ali ću pre nego što kažem šta vesti pišu u novom broju napomenuti još samo to da je ovo posljednji put kada isključivo i samo na ovaj način pričamo o vestima. Sljedeći put kada se budemo vidjeli da li mi ili neko iz redakcije vesti i vi ovdje iz vaše redakcije, već ćemo moći da vam predstavimo neke važne novine i projekte na kojima smo vredno radili u prethodnih nekoliko mjeseci, na koje smo mnogo ponosni. I eto, nadam se da će se to i vama dopasti, jer zapravo i vi kao kolege i ono što sam malo pregovorila, čitaoci, slušaoci, utiču na te sadržaje mnogo. A na ove sadržaje šta je sve uticalo? Tačno, uticali su izbori u Sevojnu i uticat će još neko vreme. Bila je tu ministarka građevine Zorana Mihajlović, najavila izgradnju magistralnog cevovoda, 5 km saobraćajnica, izgradnju pasarele. Data su mnoga obećanja, svakako vesti to prenose i u nekom narednom periodu svakako će pratiti i realizaciju svega toga što je obećano. Sa druge strane, i to nam je jedan od zadataka svakako. Tako je, apsolutno. Ministar Vanja Udovičić je također bio u Sevojnu i on je najavio izgradnju nove fiskulturne sale, uručio donaciju u vidu sportske opreme, o tome vesti također pišu. Generalno pišu o izborima, znači u Sevojnu, i kako prate ove predizborne aktivnosti, tako će pratiti i one postizborne, kao i u svim onim prethodnim godinama.
uostalom. I dalje pričamo... Pa valjda toliki broj godina i postojite upravo zato što imate poverenje pre svega čitalaca, da kažem, sada se odnosi na vest. I verujem da se to poverenje između ostalog stiče na onaj način o čemu smo malo pregovorili, bez po svaku cenu bombastičnog naslova, ako on nije zaista bombastičan, nego onako kako jeste i sa uvek pravom druge strane da opovrgne to što smo mi rekli ili uradili. Ajde još privodimo, vreme nam prosto ističe. Ja bih izdvojila, ja sam prosto imala priliku da vidim vesti pre nego što ste otišli u štampu. O jednom humanom činu ste pisali ovim vestima. Da, preneli smo jednu životnu priču, reči o životnoj priči Perice Vujovića. To je čovek koji je donirao bubreg svom zemljaku koji živi u Americi. Imao je jaku želju da to uradi. Hteo je to da uradi za jednu Srpkinju. Nije mogao jer u Srbiji zakon ne dozvoljava da čovek bude donator ikome ukoliko mu nije najbliži rod. Dakle, ne može živi donator donirati organ nikome, osim svojim najbližima. On je pronašao način i donirao je organ, ali čoveku koji živi u Americi. Naravno, pratili smo mi pršutijadu, pričali smo o akumulaciji vruci i u ovom broju, što isto mislimo da je jako... Više mesečna tema. Apsolutno. I o Zlakusi, grnčariji koja je nominovana za UNESCO i dalje nema svoj prostor. Rudnom bogatstvu Zlatiborskog okruga, naravno sve o sportu u celom regionu i u ovom broju vesti. Ana, hvala ti na ovom razgovoru. Isteklo nam je vreme, nažalost. Medijske teme ne iscrpne. Toliko iz studija u Užicu. Sutra na kioscima 3582. broj vesti. Hvala Dušice i tebi i tvoji gošći, a mi nastavljamo sa najavom događaja iz kulture. Promocija knjige Kuća od soli pisca Miomira Petrovića biće predstavljena večeras u specijalnoj bolnici Čigota. Autor romana je predavač i profesor čije su knjige dobile nekoliko nagrada. Petrović adaptirao i više tekstova domaćih i stranih dramskih pisaca. Početak književne večeri u 20:00 u Maloj sali. A promocija knjige je 23. maj. Autorki Jelene Lončarević biće održana večeras u Narodnoj biblioteci Užice. Početak književne večeri je u 19:00 u sali čitališta Narodne biblioteke. Pozorišna predstava Frenki i Johnny po tekstu Terensa McNally biće izvedena sutra u Velikoj sali Doma kulture u Čačku. Rediteljka predstave Teja Puharić, prevod teksta je uradio Stefan Sablić. Igraju Sloboda Mićalović i Vladimir Petričević. Predstava počinje u 20:00. A u Sunčanoj strani slikarka i dizajnerka Tamara Kosovac odgovara koja literatura, delo ili ličnost je posebno inspirišu. Apsolutno moj tata. On je prvo bio moja najveća podrška i pomoć od početka mog stvaralaštva. Ja sam, mislim, jedna od retke dece koja sam još u osnovnoj školi znala da ću da upišem dizajnersku. I tu sam apsolutno imala podršku svog oca, koji je i on kao mlad tada želeo da upiše likovnu akademiju. Kako je dete Crnogoraca, bilo je čuš. Kakva likovna akademija, ideš na prava. To je završio, ali uvek mu je ostala ta ljubav prema tome koju je apsolutno prepoznao kod mene i hteo je upravo nasuprot svojih roditelja da svoje dete podrži. Inače, moj tata je, bez obzira što je prava završio, je slikao dugo. Posle toga je, napustivši državnu funkciju, krenuo, e to je sada, kroz to hoću da kažem, i ta snaga i samostalnost na oca, to je što sam ono pomenula, i genetika, znači osmelio se u ta neka davna vremena da napusti siguran posao sa sigurnom dobrom platom u to vreme i da krene sam privatan posao. Gde je moja mama rekla, ti si lud, imamo sitnu decu. I tu je radio neke stvari, mislim, neke sigurnosne vrata i tako, između ostalog je radio i nameštaj po poručbini. To je, pored većih komada, bili su i manji komadi u smislu cipelarnika, fiokara, a ja sam sve vreme
jako smo bili vezani i sve vreme sam htjela i ta dva stvaralaštva ja da spojim. Njegovo to i svoje. I tako je i kliknula ideja, daj mi frontove cipelarnika i fiokara i ja sam počela da oslikavam nameštaj. Evo upravo Ivana ovde iza mene ovaj jedan komad koji smo zajedno radili, cipelarnik. Prvo da ti kažem, Ivana, ja sam dete crnogorskih roditelja i u tom stilu su me i vaspitavali. A kod njih to ide ovako, ne hvaliti puno dete jer može da se uobrazi ili pokvari. E sad, kao velika, znam da ta neka priznanja i ne mogu baš tako loše da utiču na nas. U porodičnom okruženju su manje važne, manje bitne reči koliko postupci. Apsolutno. A to primamo da li svesno ili podsvesno. Pa čak i one rečenice koliko puta ja u sebi prepoznam svoju mamu. Gde sam joj, naravno, kad ona nešto kaže, ja, daj, a ja to isto sad radim sa svojim sinom. Nekome literatura pomaže da popravi raspoloženje, nekome dobra pozorišna predstava, a nekome muzika. Mi slušamo numeru Divan dan u današnjem raportu. Thank you.
a poslanici Evropskog parlamenta su odlučili da Evropskoj komisiji predlože ukidanje letnjeg i zimskog računanja vremena. Na samom početku rasprave bilo je jasno da Evropska komisija nakon opsežne analize učinka ne preporučuje takvu promenu. Prema rečima komesarke za saobraćaj Violete Bulc, njene službe su analizirale sve dostupne dokaze koji su pokazali da bi nekoordinisana promena računanja vremena u državnim članicama bila štetna za jedinstveno evropsko tržište, zbog čega se ona izjasnila protiv toga. A sutra će vreme biti promenljivo. Šta nas očekuje tokom vikenda saznaćemo u vremenskoj prognozi. U petak suvo i promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Duvaće slab vetar severozapadni i severni. Pritisak će biti malo iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od 0 do 2 stepena, a maksimalna dnevna od 7 do 9 stepeni Celzijusa. Na Zlatiboru i Tari do 4 stepena. Za vikend malo hladnije uz neoblačenje sa kišom koje dolazi sa juga. U nedelju kiša prelazi u susnežicu i vlažan sneg u zapadnim i centralnim predelima. U južnim krajevima kiša, a na krajnjem severu Srbije suvo. Zahlađenje u nedelju neće biti jako, tako da će dnevna temperatura biti malo iznad 0 stepeni i u najhladnijim mestima. Došli smo do kraja emisije. Podsećamo vas da večeras na našem programu od 20 časova možete pogledati prvo izdanje emisije Glasnik centralne informativne emisije regionalne televizije LAV. A od 21 čas emitovaćemo uživo emisiju Odgovor. Gost će biti Zoran Lazović, predsednik opštine Ivanjica. U toku emisije možete postavljati pitanje na broj telefona 032-515-0040 ili na e-mail odgovor@tvlav.rs. Autor i voditelj je Danijela Ilić. Hvala vam na pažnji i poverenju, a mi ćemo se vidjeti sutra u 17 časova i u ime ekipe koja je realizovala Raport u 5 želim prijatan ostatak dana.